Ovaj talas protesta je počeo ubrzo posle izbora 2. juna, kad je kompanija Rio Sava objavila nacrt studije uticaja životnu sredinu, jedan šupalj dokument koji su naši naučnici raskrinkali i ovih dana će zavis publikacija na tu temu. Mi smo zakazali protest na Vidovdan 28. juna koji je bio veličanstven u Loznici i toga je sve krenulo. Onda iz Valjeva krenuo talas protesta po cijeloj Srbiji i završilo se spektaklom, da kažem, u Beogradu u subotu na protestu Ako Evrope preko 100.000. Posle toga smo otišli na blokadu 2 železničke stanice i međutim uhapšena su nam 2 aktivista koja su pre pola sata puštena i evo sad smo tu. Nastavit ćemo borbu, nećemo odustati, širimo front sve naše više i više i Ali njih trojica nisu jedini, vas su na dan protesta zvali na informativni razgovor. Da li vi to vidite kao neki vid pokušaj zastrašivanja? Zastrašivanje traje već neko duže vreme, razvlačenje po železničkim medijama, pišu se laži o nama i o svima koji sa nama sarađuju. Bilo je 19 ili 20 uhapšenih od 5. do 10. augusta, znači za tih 5 dana. Na kraju krajeva svi su trenutno na slobodi. Mislim, osim jednog u Subotici